Klikće. A, odmah se uklapa. Ja mislim da ima drveće blizu, tu je odmah voda. A da. Nije ni blizu naselje. Stani se za nju. A u ovom potezu se nalazio? A tu smo vidjeli, ja imam baš tu vetrušku. Aha. Baš u ovom delu. Znači da je verovatno da im odgovara ovaj del. Izvoli prije da slikaš. Znači samo tu, lagano. Samo malo da te nađem. A, dobro, dobro. Samo malo druže. Čekaj, sunce. A, pod se vadi. Danko, mora mi sunce. Pod se vade, vi morate prvu išicu ovu da... Ma čim se ona bori, znači da nije dovoljno, kako se kaže, nije mnogo pripitomljena, trebalo bi da se snađe. E sad pod se podigne gore pa se malo iskrivi, je tako. Dobro, može tako. Dama. Jao. Ne, nećemo će. Ajde. Ajde, ajmo napolje. Ajmo gore. Ajmo, to je dama. Ove žene su i krstile dama. Ma neće navikla na kavet. Ne, što ti vidiš? Ajde da kreneš. Ajde. Briši. Dobro, nahranjena je. Evo je. Jao, diže se odmah gore. Slika. Uhvatio sam, ali nema snimaka. Slike. Nema snimaka više. Kako nema? Nema. Ajde, pa gdje nema bro ovo digitalni? Vidiš? Aha. Ako ima pritužbe da ga vratim li kod vas ili... Da. Vaši. Šta se to dešava? Vidim nešto. Se snima, a ja sam odgovoran za ovaj kanal. Je tako? Gospodine Čedomire, dođite odmah ovamo da vam damo zaduženje. Dođite ovamo, evo. Mene snimate, jel? Da. Tako i treba. Poštovanje. Samo brkuj malo da ne... Gospodin Čedomir Krstić, izvolite, evo gore vi imate jednu pticu, vetrušku je, vidite tamo. Nije loše da pratite njeno kretanje, da vidite kako će da se snađe. Tako je. More. Pa da nas Ja obavestite. sam Čedomir Krstić. Danko i ovi? Iz Pirota. Nisam, iz Niša sam. Iz Niš? Jeste. Bravo. Iz Niša. Otkud Niš ovaj čovjek? Tako je. Nešto se dešava ovdje neko čelo. Da, pustili smo pticu, da. Svi koji su došli. Tako da možeš da je prati slobodno i da primetiš kako će da se ponaša. Ako padne ili nešto, negde zovite. padne da pozoveš je, može. Je to šala ili ozbiljno? Nije ozbiljno, ovo je gospodin ornitolog iz Zavoda za zaštitu prirode. Ovo je tamo gospodin je iz inspekcije, tako da to je puštena ptica, evo gore. Evo je, vidiš. Ko je to, Saša? Ne, Ko? Milan Štetić. Tako da tu, s obzirom da je kod tebe u komšiluku, da posmatraš kako će se ponaša i ako padne slučajno... Imao sam i papagaja, treba se vidimo da neku pticu, ja sam ljubimac. Evo, sad možeš da paziš tu pticu. Ja i ti ćemo da prebijemo to za traćene ptice. Nema pače mnogo. Ja nisam čovjek u penziji, sve radim džabe. Vidim nešto, čistiti tamo tere, rekao možda dolazi. Ne, to je ptica.